Davne 1891. godine u Bukovu ukazom kralja Aleksandra I. osnovana je škola za vinodelje i voćarstvo sa ciljem da se stane na put filokseri, pošasti sa američkog kontinenta koja je pustošila svetska vinogorja. Već prvi upravitelj dobio je zadatak da obiđe slične ustanove po starom kontinentu i praksa najuglednijih u tom trenutku preslikana je ovde, u istočnoj Srbiji. Mnogo je decenije od tada prošlo i generacija se smenilo u školskim klupama, ali se i današnji nastavni kadar trudi da održi visoki nivo obrazovanja. Danas se škola naziva Poljoprivredna škola sa domom učenika Rajko Bosnić Bukovo. Imamo četvorogodišnje profile sledeće. To je poljoprivredni tehničar, veterinarski tehničar, prehrambeni tehničar i u području radija hemija, nemetali i grafičarstvo imamo farmaceuta za industrijsku tehnologiju. I još u poljoprivredi preradi hrane imamo jedno odeljenje trogodišnjih smera, to je cvećar vrtlar. Iako se učenici u ovoj školi opredeljuju i za druge profile, u Bukovu se i dalje ne napušta tradicija uzgoja vinove loze. Menadžment škola je odlučio da u narednih nekoliko godina obnovimo 10 hektara pod crnom tamjanikom i tako vratimo ugled ove škole i ovog kraja, odnosno bogom danog podneblja za gajanje vinove loze, odnosno proizvodnje vina. Da bi se učenici osposobili za rad na sopstvenom imanju, akcenat se stavlja na praktični deo nastave. Sama reforma je izvršena još na samom početku u korist praktične nastave, tako da je od ukupnog fonda časova nekih 60% predviđeno za praksu, a 40% za teoriju. Znači već na samom početku je prioritet dat i akcenat na praktičnom osposobljavanju dece, sticanju navika i veština za rad u prirodi kada se budu osposobili. Napomenuću i to, vrlo aktuelno od prošle godine dualno obrazovanje, tako da smo mi poljoprivredno tehničar ove godine upisali po sistemu dualnog obrazovanja. Što znači da će još više biti zastupljena praksa. Potpisali smo ugovore sa velikim brojem privatnih preduzetnika u okolini, gde će naša deca u određenom broju časova i meri, po određenoj dinamici, savlađivati svoj praktični deo rada i gde će se praktično osposobljavati za ono za što se i školuju. Naravno, uloga privrednika je velika, oni učestvuju u formiranju programa, učestvuju u njihovom radnom mestu, pa samim tim im se stvara mogućnost da i tu decu posle zaposle kod sebe po onom programu kako su oni želeli da ih obuče i da ih primere u praksi svoje znanje. S obzirom da se sve i čini radi učenika, red je da čujemo zbog čega su se oni opredelili baš za ovu školsku ustanovu, šta su do sada imali priliku da nauče i kako izgleda jedan njihov školski dan. Ja sam poljoprivredni tehničar smer, to je ovde u Bukovu, ima postoji 4 smera i upisao sam ovaj pošto smatram da je on najbolji i zato što zbog prakse i vežba se i tu ću da nastavim, imam u selu, ću da nastavim ovo. Što se tiče vinograda. Svi iz mog sela su došli ovde i onda sam i ja došla, pošto mi se sviđalo kako ovde i onda sam i ja došla ovde. Volim životinje, onda sam upisao poljoprivrednu veterinarsku školu. Sestra mi isto bila u ovoj školi, završila je, upisala faks i onda sam tako rešio da upišem ja. Kad sam bila mala, uvek sam tako volila nešto da mešam i onda kad je, pošto je to novi smer, htjela sam da probam da vidim kako je. To je smer za industrijsku i farmaceutsku tehnologiju. I možemo da radimo u apoteci, da pravimo lekove. Sada možda se radi u apoteci za životinje, za biljnu proizvodnju, a možda se radi da se daju drugi ispiti pa da se radi u apoteci za ljude. To što učimo u školi na teoriji, ovde primenjujemo na životinjama, na porodiljstvu, epizootiologiji, patologiji, sve što učimo, primenjujemo ovde na ekonomiji škole. Hemija, ceo dan. Pa, šta znam, imamo vežbe, stalno. Hemijske, fizičku hemiju, organsku, analitičku i ništa drugo, znači fokusirani smo samo na hemiju. Prošle godine smo učili da režemo, ja to nisam pre, ali sad mogu to i kući da radim. Voćnjaci, jedno drugo, sve smo to učili da radimo ovde. Od grožđa imamo crno i belo grožđe, od belog imamo italijanski rajinski rizling, od crnih grožđa imamo burgundac i crnu tamjaniku. Da bi se dobio ovaj voćni nektar, prvo, prikolica stiže sa grožđem, onda pre toga uzorkuje se šira pre muljanja, onda kada se uzorkuje šira ide u muljačnicu. Iz te muljače se odvajaju petljike od zrna. Ta zrna što padaju u kacu nazivaju se kljuk. Onda taj kljuk pre fermentacije on se prvo sumporiše. Znači na 100 kg kljuka ide 10 g vinograna.
taj kljuk fermentiše sa komelinom. Ta komelina posle kada fermentiše, ona ide u presi. Iz te prese odvaja se vino od komine. Onda, posle toga se to vino transportuje u burić. Završava se fermentacija u burićima i onda se petača. Da biste shvatili zašto svi putevi vina kreću odavde, izvolite i degustirajte. U školi ništa ne prepuštaju slučaju, pa su tako i spremni da usmere đake ka zadnjoj karici kako bi što više svoje znanje unovčili. Ovo podneblje ima mnogo znamenitosti koje mogu da se vide. Znači, ostaje na nama kao lokalnoj samoupravi i veliki korak je već načinjen u tom pravcu da se prilazni putevi i infrastruktura sredi da mogu ljudi da dođu do tih mesta. Pored toga, veliki akcenat je dati na uređenje tog seoskog turizma i polako vidimo prve pomake da je to zaživelo. Normalno i poljoprivredna škola će se uključiti u te tokove i svoju decu osposobiti i usmeriti u tom pravcu da učestvuju u školovanju za bavljanje turizmom i da svoje znanje primene i da od toga jednostavno žive. Jer nama je cilj da što više samozapošljavanja, da se oni sami aktiviraju za svoj rad, a ne da se više čeka da neko to sve servira. Istočna Srbija, nažalost, poslednjih decenija postala je sinonim za masovno napuštanje stanovništva u zemlje zapadne Evrope. I osnovna i srednja škola u negutinskom kraju beleže pad broja đaka. Pa kada u takvom negativnom trendu naiđe jedan ovakav svetao primer, ne sme da se zaobiđe. Poljoprivredna škola sa domom učenika Rajko Bosnić okuplja đake od Požarevca do Pirota. Ukoliko se deo njih vrati na porodična imanja i udahne nov život tamošnjoj poljoprivredi, eto velikog iskoraka za taj deo naše zemlje. Pa đaci, neka je sa srećom.